Dobar dan svima i od mene i da vas pozdravim u ime ove cele ekipe, mada je Filip to već uradio. Slušao sam malo i moje prethodnike i svi su govorili o tome, o našim ciljevima. Ja mogu samo to da potvrdim. Ono što bih rekao, eto, negde i svojim rečima, jeste da sam ja jako zadovoljan što i srećan što mogu da budem deo ovog kluba i što mogu da budem deo ovih momaka i ovakve ekipe. Rekli smo već da je ova ekipa sastavljena stvarno, imamo jedan miks, ajde da kažemo, imamo igrače koji su možda najbolji igrači na svojim pozicijama ili uopšte najbolji igrači svih vremena u vaterpolu. Imamo igrače koji su trenutno jedni od najboljih na svetu, imamo mlade momke koji nadolaze, tako da mislim da je taj miks lepo ukomponovan i mislim da sa pravom pretendujemo na titule u svakom takmičenju u kojem ćemo učestvovati.